Ovo je sljedeće. Evo, pogledajte. Ono je tamo prvo. Ovo je druga. Idemo dalje. Ovo je dobro. Idemo dalje. I ovo je dobro. Šetaju ljudi, mada je hladno. Ovo se rasklimatilo. Ovo su možda hteli, pa su ostavili. Idemo dalje. Ovo je još jedno. Ovo je spremljena bila. S jedne strane je dobro ako nema struje, nije opasno, a s druge strane nije dobro zašto nema struje. A ovdje je to. Šta li ima i koristi li ovdje? Eto, to je. To je naša priča. Ovo je dobro. I ovo je dobro. Ovo to se bliže tamo gore. Ovo će da... Nisu smjeli. Ili nisu hteli. Evo i ovo je dobro, i ono je tamo dobro, i ono je dobro.